Dobar dan, dobrodošli na kanal Mikina kuhinja. Danas ću vam pokazati top 5 postnih salata koje možete spremati za slavu. Prva koju ću vam pokazati jeste kikiriki salata. Druga jeste mimoza. Kao treću pokazat ću vam salatu sa šampinjonima. Četvrta po redu urnebes salata i peta salata sa tunjevinom. Pripremu krećemo sa kikiriki salatom. Veoma je kremasta i lagana, potpuno drugačija od onih salata posnih na koje smo navikli, baš zato što nema u sebi majonez. Sada ćete vidjeti od čega sam je pravila. Za početak sečem 200 g pečenih paprika, one koje stavljamo za zimnicu za mrzivač, samo dobro odledite i procedite od vode. Ja ih sečem nožem, a možete ih usitniti u secku kako je vama lakše. Šta je još potrebno za salatu, sada ću vam pokazati. Dakle, pored pečenih paprika treba nam so, limunov sok, marinirani šampinjoni, susam, kikiriki i jogurt na bazi soje. Evo, privodim kraju sečenju ove pečene paprike, prebacujem je u sud gde ću je izmiješati sa svim ostalim sastojcima. Za sečenje još imamo marinirane šampinjone, ove koje sam ja kupila su već isečeni na listiće, pa ću ih ja samo dodatno usitniti, odnosno iseći na kockice. I njih kao i papriku možete iseći u secku, a možete i nožem. Mala je količina svakako, pa onda nije problem ni ovako nožem iseći. Dok ja seckam, vi iskoristite priliku da zapratite moj kanal, lajkujete i ostavite neki komentar podrške. Mene bi to zaista mnogo značilo. Ove iseckane šampinjone ćemo sada pomešati sa seckanom paprikom i dodati i ostale sastojke. Prvo ću dodati jednu kašičicu soli. Ovdje sam stavila pola, kasnije sam dodala još pola kašičice. Marinirani šampinjoni uopšte nisu slani, zato mi je bilo potrebno ovoliko soli. Cedim sok pola limuna. Zatim dodajem kikiriki, ovdje imam 100 g pečenog kikirikija mariniranog u soli. To je zapravo onaj good kikiriki u narandžastoj kesi. Stavljam dve kašike prženog susama, jednu sam ostavila za dekoraciju dozgo, znači ukupno vam trebaju tri kašike i stavljam ukupno 250 g jogurta na bazi soje. Ja sam ovaj kupila u Lidlu, iskoristila sam pola pakovanja, ostalo mi je još pola. Sad ću dodati samo još malo, prilagodite gustinu sopstvenom ukusu, ali eto, ja sam ukupno dodala 250 g. Kao što možete vidjeti, salata se zaista jednostavno sprema. Ukus je zaista drugačiji od uobičajenih salata, baš zato što nema majonez, nego se sastojci povezuju ovim jogurtom, a on kada se pomeša sa limunovim sokom, verujte, toliko podsjeća na klasičan jogurt da ne biste verovali. Zato vam je moja preporuka, isprobajte, nećete se pokajati. Pogledajte koliko je kremasta, ukus je zaista osvežavajući. Ja ću salatu sada samo još malo dekorisati onom jednom kašikom susama koju sam ostavila i to je to. Salatu čuvajte u frižideru do služenja. Obavezno je pokrijte folijom ili čuvajte u kutiji sa poklopcem. Nadam se da vam se recept dopao, a mi sada prelazimo na sljedeću salatu. Druga po redu jeste mimoza salata.
svima dobro poznata salata, ali u mrsnoj verziji. Ja obožavam kako ukus mimoza salate, tako i njenu dekorativnu stranu, pa sam zato rešila da isprobam i posnu verziju i zaista je oduševila i mene, ali i mnoge druge koji su je isprobali. Stavljam dva manja krompira i dve šargarepe da se kuvaju sa jednom kašičicom soli oko 30-40 minuta. Vidjet ćete već kada je povrće gotovo, tada ga možete skloniti sa vatre. Obavezno proverite da li je gotovo viljuškom, ako lepo prolazi kroz povrće, to znači da je kuvano. I sada ću odcediti od ove vode i ostaviti otklopljeno da se potpuno ohladi. To je veoma bitno, dakle da kada stavljate povrće u salatu bude skroz hladno. Na dno stavljam malo majoneza, a zatim rendam dve šargarepe preko. Rendam direktno, što je super jer nemate dodatnih prljavih sudova, već odmah slažete salatu u činiju koju ćete i poslužiti. Stavljam još malo majoneza preko, a zatim stavljam sledeći sloj. U mom slučaju je to kukuruz šećerac. Ovdje imam 5 kašika i koristila sam onaj šećerac iz konzerve. Mnogo je ukusniji i duže može da ostane svež. Onaj smrznuti iz kese zna da se ukiseli. Stavljam još malo majoneza preko. Ukupno sam inače iskoristila 300 g postnog majoneza. Lepo ću ovo zaglačati. I od ozgo ću posuti i malo susama, možete i ne morate, ja lično dosta volim prženi susam i gledam da ga stavljam svuda zato što mi se zaista sviđa aroma i to kako upotpuni ukus jela. Sada stavljam 7-8 rendanih kiselih krastavčića, obavezno ih narendajte negde sa strane pa ih dobro odcedite jer su oni puni vode. Stavljamo još malo majoneza preko. A zatim stavljamo i sljedeći sloj. Evo još malo susama, ukupno sam 2 kašike susama iskoristila. I sada stavljam konzervu tune u komadu. Konzerva je od 160 g, ali je suva masa uglavnom oko 110. Stavljam još malo majoneza. I za odozgo nam je ostao samo krompir. Njega sam ostavila za kraj zbog njegove teksture kada se narenda, zato što kao podsjeća malo na mimozu, odnosno na cvet. Evo ovdje još malo susama. A evo sada i krompira. Njega sam također rendala na sitno rende, možete i na ono srednje, kako se vama više sviđa, i njega obavezno rendajte direktno zato što je mekan i gdje god da pipnete rukom slepit će se. Evo vidite kako ga ja raspoređujem viljuškom. Još malo susamo od ozgo i to je to. Salata je mnogo ukusna, isprobajte, nećete se pokajati. Kao što sam malo pre rekla, svi koji su je probali, a mnogi su je isprobali, što kod mene, što od pratilaca, svi su imali samo reči hvale. Prelazimo sada na treću salatu, a to je salata sa šampinjonima. Još jedna kremasta i ukusna salata koja je također oduševila mnoge, zato i jeste zapravo u top 5 posnih salata. Kako je pripremamo? Na 2-3 kašike ulja dinstam 2/3 praziluka. Kad kažem 2/3, mislim kada kupite onaj veliki praziluk i sečete ga na 3 dela, dva ta dela stavljamo u šerpicu da se dinstaju na 2-3 kašike ulja oko 10-15 minuta. Vidjet ćete kada lepo omekša. Tada je spreman. Dok se praziluk dinsta, ja ću početi da sečem šampinjone. Prethodno sam ih lepo očistila i sada sečem na kockice. Tamo dok završim sa šampinjonima i praziluk će biti dinstan. Što se šampinjona tiče, stavila sam 200 g. Vodu sam pozadi stavila da mi se greje i evo kada proključa, stavljam pola kašičice soli,
i stavljam makarone da mi se kuvaju. Možete bilo koji oblik makarona koristiti. Što se gramaže tiče, stavila sam 200 grama. Evo, prazilog nam je jedinstan, ja ću već prvu turu šampinjona staviti i kako budem sekla, tako ću dodavati, kako bih što pre počela sa dinstanjem šampinjona. Dinstam ih na nekoj srednjoj temperaturi da mi ne zagore, a opet je bitno da se reme krčka. Oni će sami puštati vodu, tako da nije potrebno bilo kakvu tečnost dodavati. U šampinjone ćemo dodati začine. Stavila sam četvrtinu kašičice soli, trećinu kašičice suvog začina, pola kašičice origana i vrlo malo crnog bibera. Lepo izmešajte i dinstajte 10 minuta do 15, dok šampinjoni ne budu gotovi. Za to vreme nam se i makarone kuvaju, njih kuvite oko 8 minuta. Nemojte da vam se raskuvaju, to jest kako vi više volite, ali ja volim da mi ostanu onako malo tvrđe, ne volim da se raspadaju jer su prekuvane. I kada makarone budu gotove, odsjedit ćemo ih od viška vode i pomešati sa dinstanim šampinjonima. Kada ih izmešam, ostavljam da se skoro potpuno ohlade. Mogu da budu mlaki, ali ne smije da budu vruće. I par puta samo promešajte ili protresite šerpu da vam se ne zalepe. Svakako neće, zato što ste ih pomešali sa šampinjonima koji u sebi imaju ulje. Ali da biste to osigurali, jednom, dva puta u tih sat vremena bacite pogled i promešajte. Ne bi li vam salata bila još bolje i rastresitija. Nakon hlađenja makaronama dodajem još 300 g postnog majoneza i to je to što se salate tiče. Evo, pogledajte, od samo dva mešanja umeđu vremenu koliko su lepo rastresite makarone. Dodajem i majonez, sve lepo mešam, prebacujem u činiju u kojoj će biti i posluženo i to je to što se ove salate tiče. Iako deluje jednostavno i ima samo šampinjone, ima veoma lepu aromu, ima dovoljno začina i zaista ima fenomenalan ukus. Ukoliko ste ljubitelj šampinjona, ona će definitivno biti vaš favorit. Prebacujem je u činiju i nju također možete poslužiti odmah ili je čuvajte u frižideru pokrivenu folijom ili je stavite u neku činiju sa poklopcem. Pogledajte samo koliko lepo izgleda. To je to što se ove salate tiče, a mi prelazimo na urnebes salatu. Potpuno nov ukus što se tiče postnih salata, jer su, kao što sam rekla, mahom sa postnim majonezom, a ove varijante sa sojinim jogurtom su za mene novo otkriće. A šta je potrebno za ovu salatu? Pečene paprike 200 g, neutralni tofu sir, 230 g sojinog gustog jogurta, pola limuna i jedna kašičica soli. Sve ćemo to lepo sjediniti i salata nam je gotova. Zaista ne može jednostavnije. Uspet ću vam otkriti neke interesantne stvari vezane za ovu salatu. Sečem pečenu papriku na sitne kocke, možete i usitniti u secku, možete ovako nožem, isto kao što je bio slučaj i sa prethodnom salatom koja je u sebi imala pečenu papriku. Dok ja sečem, ukoliko malo pre niste, zapratite moj kanal, lajkujte, ostavite neki komentar, mnogo mi znači. Pečenu papriku koju sam iseckala prebacujem u sud, gde ću je pomešati sa ostalim sastojcima. Dodajem jednu kašičicu soli. Zatim ću dodati
beli luk u prahu, stavite onako odokativno koliko volite, zavisi koliko je luk jak. Ja sam, evo vidite, samo onako malo kao prstohvat neki stavila i bilo je sasvim dovoljno. Ovdje imam neutralni tofu, poznati kao tofu sir, odnosno sir od soje. Samo ga dobro ocijedite ovako između dlanova i ubrusa, jer je on vlažan, ima u sebi tečnost, a on će dati strukturu sira. Sam po sebi nema nikakav neki poseban ukus, ali kada ga pomešate sa limunom, solju i ovim jogurtom na bazi soje, ima zaista ukus feta sira. Malo pre sam vam pokazala koji sam ja koristila, to je iz Lidla, običan neutralan. Sada ću ga ovako usitniti direktno u salatu. Vidite koliko je on sitan. Možda je bilo meni jednostavnije njega i da narendam, ali možete i ovako da ga usitnite prstima. Ova parče tofu je 180 grama. Cijelo sam iskoristila. Tofu je inače veoma zdrav ukoliko je organskog porekla, zapravo soja organskog porekla od kog se pravi, i punje proteina, tako da je ova salata također proteinska. Dodala sam sok pola limuna i dodajem 230 grama ovog grčkog jogurta na bazi soje, također iz Lidla. Ovo ću sve lijepo sjediniti i salata nam je gotova. Nema kuvanja, nema prženja, samo se sjedine svi sastojci i to je to. Pritom je salata kremasta, zdrava, ukusna, postna na vodi, što je super kada postite na vodi, izbor namirnica vam je zaista sužen. Em što će vam malo oplemeniti obroke, em što ćete uneti veoma veliku količinu proteina. Prebacujem je u činiju iz koje ću je poslužiti, kao i prethodne salate, čuvajte u frižideru pokrivene folijom ili poklopcem. I može vam stajati 3-4 dana u frižideru ovako pripremljena. Kremasta, ukusna, osvježavajuća, isprobajte, nećete se pokajati, ona je možda i naš favorit što se ovih salatica tiče. Usput je i dekorativna, pogledajte kako lijepo izgleda kroz ovu staklenu činiju. Zaista sve moje preporuke. Ova salata je bila četvrta od ukupno 5 koje su se našle u ovom videu i sada nam ostaje još jedna, posljednja, a to je salata sa tunjevinom. Verujem da je većina vas isprobala neku verziju ove salate, tu je sad sve stvar igranja sa namirnicama, šta ćete sa čim upariti i kakav će finalni ukus biti. A ja vam danas pokazujem kako je ja spremam i kako se meni pokazala kao najukusnija. Na 2 kašike ulja izdinstaću 1/3 praziluka, sitno seckano kako bi mi se što brže izdinstao. A na drugoj ringli mi se nalazi voda za makarone, čekam da provri, pa ću ih onda zajedno sa solju dodati i kuvati 8 minuta. Dosta vas mi za ovu salatu pisalo da ne dinsta tunu, da ne voli ukus dinstane tunjevine. Možete staviti i svežu, možete staviti i svež praziluk, ali meni je mnogo lepše kada se praziluk prodinsta zajedno sa tunom, zato što nastane neka posebna aroma. Evo, stavih pola kašičice soli. I sada ću dodati i 200 grama makarona, možete staviti koji god oblik volite, koji vam deluje možda najdekorativnije za salatu.
i nakon 10 minuta dinstanja praziluka dodajem i tunjevinu. Ovo su tuna komadi, konzerva 160 grama. Nebitno je da li je u salamuri ili suncokretovom maslinovom ulju. Svakako ocedite tu tečnost u kojoj se nalazi. Ovo ću ostaviti neki minut da mi se prodinsta, a dodaću i pola kašičice soli. Dodaću prstohvat bibera. I to je to što se ovog dela salate tiče. Makarone kuvam tako da mi nisu prekuvane, nego da ostanu onako, što se kaže, al dente. Ocedila sam ih od viška vode, mešam ih sa tunjevinom i prazilukom i ostavljam da se prohlade 1 sat. Umeđu vremenu promešajte jednom, dva put, čisto da vam se makarone ne zalepe jedna za drugu. A umeđu vremenu možete da iseckate krastavčiće. Ja ovdje imam 6 kiselih krastavčića, vidite, ovako su manji, ukoliko imate dosta veće onda vam ne treba toliko. Trudim se da ih sečem što sitnije jer volim da mi budu lepo raspoređeni po salati. Pored krastavčića stavit ću i kukuruz šećerac. Uvijek biram kukuruz šećerac iz konzerve zato što ima i lepši ukus i duže može da stoji. Oni smrznuti iz kese kada se skuva zna brzo da se ukvari. Dodajem krastavčiće, dodajem 5 kašika kukuruza šećerca iz konzerve. Mešam i za kraj dodajem još posni majonez, stavljam 300 grama i to je to što se tiče i ove salatice, samo ću lepo sjediniti da mi se majonez i makarone lepo pomešaju, a zatim ću prebaciti u sud iz kog ću salatu isložiti. I ova salata, kao i prethodne, može stajati bez problema 3-4 dana u frižideru nepromenjena, tako da je možete napraviti za slavu. Ukoliko slavite 2-3 dana, možete napraviti jednu meru i po potrebi vaditi. Eventualno, ukoliko vam makaronu umeđu vremenu upiju majonez, samo dodajte još malo ili možete dodati onaj sojin jogurt, bit će još kremastije. Ovdje je sad sve stvar ukusa, koja je čiji favorit, a ja bih zaista voljela čujem koja se vama najviše dopala. Pišite mi u komentarima da razmenimo utiske i iskustva. Prijatno!